samo kasnije budeš što imamo problem, da znaš. Unaprijed ti najavljujem. Ja ti unaprijed najavljujem, ti mene ne slušaš. Ja nisam imao skoro veći dlake od ovih. Ja ti ne... Ja imam i bubuljica ozbiljne, nemoj se zgražavaš, okej? Okej. Jel me slušaš? Sam je Keti stiskala da mi ne bude glupo kad ti dođe. Ajde, ne opterećuj se, nego samo sjedi i uživa. Jel može to nekako? Sve je okej, ništa se ne brini. Znači, idemo, tako. Znači, kratko, kratko. Ajde, sad, znači, sad se ne mrda i ne pričaj ništa. Ispusti mi tu glavu. Što se tako ukočite? Tako. Odvratno. Nije ništa odvratno, nemoj da se opterećuješ više stvarima nepostojećim i glupim i nebitnim totalno, znači ništa nije odvratno. Samo nemoj da me nerviraš. Može mnogo gore. Dobro, okej, bez brige. Obećaš? Nisam, vjeruj mi da nisam. Neverovatno. Kad nema mašinu, trebali smo da podignemo. Kad ima mašinu, nemoj mnogo gore. Tebi čovjek da uđe ovo, pa ti gori od mene, nego si prikriven. Da, no, naravno. Koliko je stresno ovdje, bro. Maš koja poverenja treba da imam u tebi sad? Pa ti nemaš uopšte poverenja u mene. Pa vidim kako nemam, gledam u zid. Ali to je tvoj pogled, generalno. Slažeš terenog, evo. Kad si mene upoznao, to će biti tvoj jedini pogled u životu. Pa ja te ne razumiješ, zato sam ti rekla. To je idealan pogled koji se ja namestila tebi trenutno. Šalim se, naravno, da vam poslao. Jadon. A jaj, sad bi te najradije unakazila, sad bi te obrijala skroz i ko te šiša? Pa ti me šiša. Namjerno sam ti to uradila. Logično kao. E, idemo sad malo ozbiljnija priča. Sad idemo prijetnja već. Sad budi dobar. Sad budi dobar i nemoj da me ovaj... Znači sad se nemoj zajebavati. Znači, do ovog prelaza hoćeš nulu, jel' tako? Okej, samo to mi je bitno, sve drugo, ne diši. Pa vidi ti od oka, brate, svog. Pitala sam te šta ti želiš. Pa ti više gasi to. Ko se, jesi zemavaš ti sa mnom? Pa čuješ? Čekaj, a šta ja imam s tim, donio se... Drugi put si mi donio mašinu koja ne radi i mene kriviš za to. Jel' moguće ovo? Pa jesam ja kriva i za to sad. Drugi put mi lik donosi mašinu koja ne radi. Neću me stvarno sad. Mislim da je stala. Nemoj, molim te, znači, samo ne pričaj ništa. Evo, dok ti i ja završimo šištanje, ako možeš ikako. Pa ne trošim ja bateriju. Ne, okej, znam, ali jako me nervira to, znači, pomisao na to me nervira. Tako da sam molila bih te da čutiš. Pored svega, u životu. Ne, stvarno, znači...